Svaka čast. Vi dajete primer. Pa nego. Halal vera. Jedina žena, sve muškarci. Jeste. Koliko imate godina? 97 godina. Svaka vam čast. Imate snage da radite. Imam Boga mi. Ovo je veoma važno za selo da se uradi. Imam Boga mi. Muž mi je sad bolestan i nate. Radili smo do pre 4 godine sve. I stoku čuvali i sve. Ovo je akcija za selo važno. Jeste. Ja sam uvijek za to. Kad su vas zvali, šta ste rekli, dolazi? Nema tu problema. I radite prave muške posle, radite rukavice. Tako da ne. A, jeste se umorili? Ne. Ne. Imate kondiciju, snagu. Trebala sam divnu operaciju, imam bruh. Pa doktor kaže imaš bolji rezultati od mene. Pa da se operišem, rekao, a god da kopa, to volim više nego ne znam šta. Ne. Poljoprivredno. Bolje kopanje nego drugo. Ovdje ima dosta starih ljudi, pogledajte. Svi vredni. Pa ja sam, ovaj čovjek je stariji od mene, a ovo mi smo jednogodci, inače ovo su sve mlađi. Kako se zovete? Ja se zovem Todorović Jelom. Imate li djecu? Imam. Djecu? Ćerka u Niš, a sin mi je tu. Pa što sinovi ne dođu da pomogu? Pa radi on. A, na poslu.